Odlučio sam da se za vreme praznika vratim u svoj rodni grad. U grad koji je nekada bio srednjevekovna srpska prestonica pod vođstvom kneza Lazara. U grad za koji su čak i Tarabići rekli da će ponovo biti glavni grad Srbije. To je Kruševac. Pošto su me oduvek zanimale priče o dugovečnosti i zdravim životnim izborima, prvenstveni razlog mog dolaska u Kruševac jeste bila želja da napravim priču sa jednom osobom koja možda na neki način dokazuje da se i u 10. deceniji života može biti vitalan i očuvati dobro fizičko i mentalno zdravlje. Ona ima 92 godine, uskoro će napuniti 93, a mnogi joj ne bi dali ni 70. Ali ona godine i ne broji. Jedino se računa, kako kaže, ono kako se osjećaš. U pitanju je moja baba, odnosno Nana, koju ja od milošte zovem Nanka. Nisu uvek cvetale ruže u njenom životu, ali zato i dan danas nikada ne gubi nadu u bolje sutra. Radoznala kao dete, a do dana današnjeg i mene tretira kao da sam i dalje dete. Iako ima samo završenu osnovnu školu, koja je u njeno vreme trajala 4 godine, njen primer pokazuje da su životna mudrost i iskustvo ponekad važniji saputnici od formalnog obrazovanja. Ne nosi štap, ne nosi naočare, zna da se slatko nasmeje od srca, sve kućne poslove obavlja bez problema. Nikada nije pušila, nikada nije pila, ne osvrće se niti se kaje zbog nečega što je bilo u prošlosti. Primenjuje autofagiju decenijama, a da ni ne zna šta izraz autofagija uopšte znači. Upravo sve to me je inspirisalo da pokušam da napravim priču sa njom, da vidim da li se baš u tome krije tajna njenog zdravlja i dugovečnosti. Srećo moja, opet ti da Opet? Nikakva neka, vidi kako je to. Ništa ti ne fali, super si. Sorina mi nikakva. Super. Pišemo. Dobar dan, domaćine. Dobar dan. Kako ide? Dobro ide, dobrodošao. Nego kaži mi, Verice, ja sam teo te pitam, kako si, bre, Verice? Kako si danas? Kao što vidiš ovako. Jer te boli nešto? Ništa me ne boli. A ko je to rekao, duša me boli? Ko je to rekao u nekoj emisiji? To je rekao Radašin. Radašin. Ćerka ga pita, tato, te boli nešto? Boli me, ćerko, ono što se ne vidi. Duša me boli. Duša me. A što tebe boli duša? Da sam lupila onako, ali bez te serije nema ništa. Ali i kada je zaboli, ima leka apoteka. Taj lek je kopriva. Evo to mi tamo već pecka malo. To je zdravo je to. Kaži mi, koliko ti puta dnevno jedeš? Dnevno? Dnevno. Mogu da ti kažem... Jednom do 2 puta? 2 puta. 2 puta? Ujutru? Doručak je glavni, ručak, uveče Mića, ja i Mića. Ima čaša, zdravo je uveče pre spavanja, da se popije čaša malo toplog mleka i sa kašičicom meda i ništa više za spavanje. Ja i Mića ujutru popijemo kafu. Uvek? Uvek. Uvek. A to da ti kaže, Nanka, ja više njemu činim društvo nego što bi ja to popila. Ja sipam meni, znate, ne pola šolje. Da vidimo i koju to kafu ona pije. Divka. Zdrava kafa bez kofeina. Znači, prženi ječam i koren cikorije. To je prava kafa. To je kafa bez... Ječam znam šta je, ali cikorija ne znam šta. To biljka neka. To je isto biljka. Prvo vodu i med. Prvo uzmete vodu i med? Vodu i med. Pa onda tu kafu. Ja kuvam kafu negde ona ide ja. I posle spremim doručak. Zavisi sve. Šta obično jedeš za doručak? Šta imala sam. A šta obično? Čekaj. Pazi, ubre dete. Obično ono što si mi rekla. Čekaj, obično sam ti rekla napravim palentu. Da pođem od palente, jednostavno se napravim. Onda ja za sebe pravim, skuvam jedno jaje, pošto mene je jedno jaje i iza njega plus
prethodno što ima za doručak, a ja meni ovsene pahuljice, stavim jedno jaje i nalijem jogurtom. Onda uglavnom voće ujutru, posle doručka pojedemo jednu banane, neki ima uvijek pola njemu, pola banana. Da, pola banana. Ali, ti si meni rekla da ti često, mnogo često preskačeš večeru. Da ne večeraš ništa? Ne večeram. Ništa ne večeraš? Ne večeram ništa. Znači, posle ručka? Samo mogu da popijem, ajde da ga bude ova čaša mleka. Znam šta ću da kažem. Znaš. Doručak? Pojedi sam. Ručak? Podeli sa prijateljem. Večeru daj neprijatelju. I to je izreka koja ima, to se prepričava generacijama. Jeste. Ali. Znam ja za to sve. U toj izreci se krije, pa ajde da kažem, neka suština zdravlja i dugovečnosti. Moguće. Preskakanjem večere. I tim periodom, u tom periodu kada ne uzimaš hranu, znači u periodu, ne znam, ajde, završiš ručak. Ja praktikom prekidam te, to sam čitala negde, gde nije bitno, posle 6 sati ovako ne treba ništa jesti. Tačno. Naučno je dokazano da to gladovanje, ta autofagija, ljudi koji praktikuju to, oni duže žive. Duže i kvalitetnije žive. To znaj sigurno. To je 100%. Koji izbegavaju hranu, znači koji ti kažem od ručka, nakon 4, 5, 6 popodne do narednog jutra, koji ne jedu ništa. Ja sam ta stvarno. Sama sam dovela svoj organizam da ja mogu i da mi, a ne sama, nego štetno je posle 6 sati piti i jesti. To je to. I ti si, znači, nigde to nisi čula, nigde nisi videla, sama si to odredila i sama si videla da ti to prija i da ti to odgovara. Čekaj, razvoj, nisam čula, ali ja sam čitala. Čitala, ali si onda ti... Da nije zdravo posle 6 sati jesti ništa. Posle 6 sati uveče ovako. I ti si to primenila na sebi? Apsolutno. I osetila si da se bolje osjećaš? Da ti kažem ja tebi ovo, da li ja mogu tebi da objasnim, moglo bi da ti objasnim da sam ja to uradila, da mi je neko rekao, a ja jesam to pročitala, ali nisam baš ja utuvila u glavu to, ovo, tačno je da ne treba jesti posle 6 sati. I jesam to utvrdila. Zašto? Za stomak je u to vreme da legneš mirno, da ti ništa ne brčka po stomaku tamo da ti se... Je tako da sam? Baš. Pa jeste se. Niko za tebe ne bi rekao da imaš... Koliko godina? Koliko godina? Čeka, dobro, ajde. A da te pitam samo ovo da... 92. Nema bre toliko godina. Koliko ima? Ma neću da računam godinu uopšte. Uopšte neću da računam. Jer postoji nešto, recimo, kad se osvrneš nazad, na svoj život, sve što si proživjela, doživjela. Postoji nešto zbog čega se kaješ, nešto da si uradila, a nije trebalo da uradiš, ili nešto što nisi uradila, a htela si da uradiš. Postoji nešto zbog čega se kaješ? To ti je dobro pitanje, Vaso. Početak mog života, ja ne mogu da kažem, ja sam imala, sada se vraćam, svaka je devojka i svaki mladenci je se zaljubio u jednu devojku koja je jedna i jedina gotova. Ja sam imala i lekara, imala sam inženjera, znam da stradao od te struje, inženjer je bio elektronike, znaš. I da ti ne pričam još ko je. Sve to, ovo ovako, ovo onako. Ja sam se sa dekom sasvim slučajno srela na jednoj svadbi. On je tad svratio kod mojih roditelja sa te svadbe, a oni već polaze za Kragujevac da idu. I tu se mi prvi put vidimo i upoznamo. Onda je on otišao za Kragujevac i napisao je meni jedno pismo. Ovako je napisao jedno pismo, ja sam imala jedan dečko koji je otišao da studira, ne znam šta beše, u Niš, a jedan u, da beše, Beograd, a deka je bio u Kragujevcu, znaš. I jedan poštar je, svako je selo imalo poštara da nosi poštu, znaš. Prvo je napisao
Šta je napisao sve tu, ne znam, ali ove rečenice se sećam. Čije? Dekine? Dekine, što je napisao ovako, kaže, lagati je lako, voleti je teško. I jednom prilikom si mi rekla da ti se to pismo od Deke najmanje svidelo. Najmanje. Ne znam ni da sam ga čitala, samo što ja sam se posle mislila šta li mu da on mene nije nešto mnogo procenio, da mnogo više ja vredim i da mogu njega da lažem. To je neka moja procena. Bio je uporan, ali mene je to nešto odbilo kao neka njegova, kao da je on mene više, da ja mnogo više vredim nego on što je. Ja to mislim. Što tako onda napiše lagati je lako, to znači ja lažem da ga volim, ali voleti je teško. Jel me razumeš, Lazar? To je moje mišljenje bilo. To. Smrt fašizmu, sloboda narodu. Ja sam nosio štafetu Titu na Jahorini kao vojnik. Pazi, pazi. Jer sam bio najbolji vojnik, daću ti knjižicu da vidiš šta piše u mojoj vojnoj knjižici. Najbolji vojnik koji je nosio štafetu, mi smo mu dali iz Sarajeva da ide na Jahorinu da nosi štafetu. A bila je jedna Dalmatinka, ona kaže, jao što si ti lep, dečko, koliko ti imaš godina? Pa 20. A, ti si dobar, jer bi se ti ženio, pa nego šta, samo kad mi bude vreme. Da se vratimo na pitanje. Ja sam te pitao si ti kaješ zbog nečega, bilo čega? Ne, dobro, ja ne mogu ovoga puta, dobro je pitanje, ničega se ne kajem, niti mogu da kažem da sam se pokajala što sam se udala za njega. Ali kad smo se mi već uzeli, onda on je bio napred da krči naš život i našu budućnost. Jedno lukovo, jedno žuto, jedno crveno. Odlično, hvala. Srećan praznik. Opa. Da je živa i zdrava porodica Milović i svi ostali. Da si čuš, si završila? 3 jaja. 1, 2, 3. Je moje jaje. Izaberi koji hoćeš. Ajde. Jo, Lazo, koliko se obuku. Pa sinoć si bio u majici, sine. Hladno? Ja ću ovo. Uzi koje hoćeš. Kad tebe bole noge, kad te bole, kako ti rješavaš taj problem? Ja rješavam taj problem što imam komovaču ljutu, takozvanu iz vinograda. I onda to upotrebim u masaži i prođu mi bolovi. Dobro. Znači uvek prođu bolovi? A? Izmasiraš i prođu bolovi? Pa da. Nemam ja više bolova. Kad to 2-3 puta masiram, gotovo je. Dobro. Jer postoje nešto što mladi ljudi stavljaju na listu prioriteta dok su mladi, a onda posle kad dođeš u, recimo, 50, 60, 70 godina, pa i 80. To je kasno, to je kasno. Ne, i onda shvatiš da to što si kao mlad mislio da je bitno, to zapravo nije bitno uopšte. Jel postoji ta neka stvar? Pa ne znam, Lazo, ti si mi to sad to neko pitanje postavio. Naša generacija kad je bila i vaša, danas to se ne može uporediti. Ja verujem da današnja omladina gleda na novac, gleda na stan, na položaj,
na auto, to mora da postoji danas. Ja verujem da postoji. Mnogo pucaju brakovi, razvode se, ko tu otpašta, deca. Roditelji se razdvajaju iz mnogo razloga. Kao prvo, nema novca, nema stana, nema auto, nema provoda. Nema ljubavi. Nema ljubavi sigurno, ali još nešto ima, Lazo, od ljubavi se i ne živi samo. Imati decu, porodicu, to treba dobro dva bića da budu čvrsto karakterni, Lazo. Da uživaju u sebe, u porodicu, kad se osvrnu pozadi, šta su stvorili, iz ljubavi ste se uzeli, volili ste, dobili ste porodicu, radi, porodica tu, to srećnije nema od toga. Najveće ti je bogatstvo imati porodicu. Sreća može da bude da uzmemo jedan bračni par. Jel može to da se uzme? Uzmi koji god hoćeš primjer. Oni mogu dvoje mlada bića, mladi, dečko, mladići i devojka da se zabavljaju. Njima je to lepo, sve lepo, negde izbije kustus, u nečemu se ne slažu, a veliko je pitanje da li će ta dva bića da imaju neko razumevanje između sebe, da se slažu i jedan drugom da oproste ako naprave grešku. Kroz život ne može da cvetaju ruže sve. Znaš, ne može. Tu treba da se nađu dva bića da imaju prvenstveno, ja ne mogu to stručno baš da ti odgovorim, razumevanje između sebe. Uopšte, porodično. I da joj oprostiš i da ti oprosti. Na greške. Pažnja. A greške se dešavaju. Bez greške ne može da bude. Bez greške ne može da bude sile. Ali to da ide u neku beskrajnost, u daljinu, daleko, da nema pomirenja. Može to u braku, može da je žarovnice da budu, ali to od dvoje mladih zavisi, čekaj bre da mi rešimo taj problem. Jedan je život, tebi je sad jedan život. Ti sad samo možda misliš na tvoju budućnost, da li ćeš naći, da li ćeš naći srećnicu koja će da bude srećna. Ti da budeš srećan i ona da bude srećna. Ali da se usaglašavate, da se slažete u svemu. Ne možeš ti pa ti, a ona ja pa ja. Ne može, tu mora da dođe do sporazuma. Mora do sporazuma. A ne dođe do toga, to puca. Puca brak, deca otpaštaju, dođe razvod braka, deca otpaštaju. Deca držat će kod oca, držat će kod majke. To ne daj ti Bože to. To ne daj ti Bože, Lazo. Ne daj Bože, sine. Nemaš poruke, ne pušiš, ne piješ, nikad nisi pušila, nikad nisi pila, nemaš ništa da kažeš, ja ne mogu bez ovoga, šta ću ako ne popijem kafu, šta ću ako... Ne. Zdravo se hraniš, ne jedeš mnogo, količinski ne jedeš mnogo. Dobro, sad što se tiče sna, to je kod svakog čoveka, nekad spavaš dobro, nekad se ne spava čovjek, dešava se, ali generalno dobro. Znači, to ti je neka, sve ovo što ti nabrajam, ovo su ti mnogo važni, bitni segmenti zdravlja. A iz te pouke, Lazova, možeš ti da izvučeš za budućnost tvoju, za život ovako. Mislim da bi ta pouka mogla da se svede na jednu kinesku poslovicu, a koja glasi: ako nemate sada dovoljno vremena za svoje zdravlje, kasnije ćete morati da odvojite mnogo više vremena, ali i novca za svoju bolest. Možeš da kažeš, da kad sve to sad sagledaš iza, da kažeš ja sam zadovoljna, srećna. To mogu da kažem. To mogu da kažem. Ti si mene rekao sve što si imao, ja nemam šta, nemam da ti zameram ili nešto, sve je okej. Ali da nastavimo dalje po sad. I jeste bilo vreme da se nastavi dalje, pa je nažalost došao trenutak i da se rastanemo. No ovaj rastanak bio je samo početak mnogih neispričanih priča sa mojom Nankom.
92 godine. I ne planira da se zaustavi na tome. Široko. Elem, ljudi, hteo sam da vam kažem dve stvari. Prvo, svima vama koji me pratite, dugujem jedno veliko izvinjenje zato što nisam bio aktivan i zato što nisam snimao u prethodnih nekoliko meseci. Nema opravdanja, nema izgovora. Morao sam određene okolnosti, tako da kažem, da rešim. Tako da od sada ću biti zaista ponovo aktivan i ponovo redovan. Prema tome, ukoliko vas zanimaju teme vezane za zdravlje, za zdrave životne izbore, za zdrave životne navike i tako dalje, znate šta vam je činiti. Like, share, subscribe. Sve po redu. Druga stvar koju sam hteo da vam kažem jeste da se nadam da ste uživali gledajući ovaj video, da ste zadovoljni priloženim i da ste možda čak nešto i naučili novo i da ste videli da je moguće, da je apsolutno moguće da se i u 10. deceniji života bude koliko toliko fizički i psihički vitalan i zdrav. Niko od nas ne želi, kada jednom ostari, da bude nepokretan, da bude vezan za krevet, da bude vezan za postelju, da ga ljudi drugi vodaju okolo, da ne bude bistar u glavi. Tako da ja smatram da se donekle tajna zdravlja krije u mladosti. U smislu da zdravlje treba čuvati u mladosti da bismo mogli, kada ostarimo, da uživamo u tim benefitima zdravlja. Malo mi je bilo zahtevno montirati ovaj klip, mada sam ja na kraju i zadovoljan kako je ispalo, ali kažem, bilo mi je zahtevno zato što je moja Nanka poput nekog profesora, ne u smislu akademskog zvanja ili akademskog znanja, već znate ono kada ste bili u školi ili na fakultetu, pa recimo pitate nastavnika nešto, pitate profesora nešto, a on zna da priča, da se raspriča, da ide sa teme na temu i da na kraju uopšte ne dobijete onaj odgovor koji ste hteli da čujete. Tako i moja Nanka. Dakle, ja je pitam jednu stvar, a ona zna da priča od kulina bana, zna da priča mnogo, široko da priča i onda sam ja konstantno morao da je usmeravam na ono pitanje koje sam postavio da bih dobio onaj odgovor koji želim. Ali sve u svemu ja sam zadovoljan kako je ispalo, a nadam se da ste i vi. Jedan star čovek je rekao vrlo divnu i mudru stvar ako mene pitate. Kaže, volite me dok sam živ, jer kada umrem, posle mi niste potrebni, a ni ja vama. Tako da, ukoliko imate stare roditelje ili stare babe i dede, čuvajte ih, volite ih i poštujte ih dok su živi. Čuvajte ih, volite ih i poštujte ih baš takve kakvi su. Ako su oni uspeli da doguraju, da kažem, do tih godina, ako su uspeli da dožive te godine koje imaju, eto, moja baba ima 92 i on ima da gura još, sigurno. Uskoro će napuniti 93. Dakle, ukoliko vaši roditelji ili vaše babi i dede imaju te godine koje imaju, iako su ih doživjeli, sa svim svojim životnim opredeljenjima, stavovima, načelima, navikama i tako dalje, pustite ih da budu baš takvi kakvi su. Dakle, nemojte pokušavati da ih menjate, ma koliko vaše namere bile na mestu, ma koliko vaše namere bile dobre. Jer zbog toga što su oni takvi kakvi su, možda ste upravo vi baš takvi kakvi ste. Vidimo se.